U Vrsu se danas otvara sajam zapošljavanja, kad smo već kod tog grada, koji organizuje Nacionalna služba za zapošljavanje, filijala u Vršcu. Koja zanimanja su najtraženija na tržištu rada, koliko preduzeća traži radnike i kako se treba predstaviti pred poslodavcima, sve to reći će nam naša dopisnica Ana Marić. Ana? Da, nalazimo se u hotelu Srbije. Ovde je sve spremno za zvanično otvaranje sajma zapošljavanja. Otvara se tačno u 10 sati. Koja su zanimanja najtraženija i ko se od poslodavaca pojavio na sajmu danas? Pitamo Radojicu Lazine ispred filijale Vršac. Vidimo da je sve spremno. Čekate 10 sati da nam dođu i poslodavci, ljudi koji traže posao. Jeste, ovo je drugi sajam ove godine, odnosno jesenji sajam. Sve je spremno, zadovoljni smo pripremom, zadovoljni smo prijavom poslodavaca. Prijavljeno je 20 poslodavaca sa potrebom za preko 210 radnih mesta. Inače, bili bi zadovoljni kada bi ovaj sajam protekao kao i prošli sajam, gde je isto bilo prisutno preko 20 poslodavaca. A što je još značajnije, preko 110 ljudi je našlo zaposlenje samo po osnovu prijave na sajmu zapošljavanja, što je izuzetno dobar rezultat. Koje su ono zanimanja koje su nam najtraženije? Pa to su klasično zanimanja od ekonomista, radnika u proizvodnji, električara, manikira, pedikira, viljuškarista, radnika za mašinama, agenata terenske prodaje, agenata osiguranja, radnika na fizičkom obezbeđenju, kuvara se traži dosta, higijeničara, da voditelj, tonac za jednu našu radiostanicu, saradnika u delu tehničke prodaje i vozača kamiona i tako, vozača To su, valjka. da, to su zanimanja To su koji jesu zanimanja, da. generalno najtraženija. Pored sajmova, vi aktivno naravno radite tokom čitave godine, imate i brojne obuke. Jesu li se naši sugrađani navikli da putem naše filijale i svega što se nudi iskoriste prosto te mogućnosti? Pa jeste, sve te mogućnosti koje pruža Nacionalna služba za zapošljavanje prepoznata je, naročito u poslednje vreme, da imamo dosta programa i gde učestvuju stvarno, naročito ljudi, mladi ljudi. Tako da mogu i sad da najavim i ponovo moju prvu platu koja je krenula i ove godine. Sada je u ovom trenutku prijava poslodavaca koja će trajati do kraja oktobra. Zadovoljni smo sa prijavom poslodavaca. Za sad je apliciralo 42 poslodavca sa preko 50 radnih mesta. A rezultati od prošle godine pokazuju da će i ova godina biti veoma uspešna što se tiče prve plate, jer je 83 korisnika zaključilo ugovore sa poslodavcima koji su i završili, okončali program moja prva plata. Kako stojimo sa nekim statističkim podacima, da li se smanjuje broj nezaposlenih na vašoj evidenciji? Da, i to u odnosu na isti period prošle godine, broj nezaposlenih je manji za 500, a imajući u vidu da filijala Vršac ima svoje dve ispostave u Beloj crkvi i Plandištu i da je veći deo nezaposlenih našao zaposlenje u Vršcu, gde je stvarno stvoren jedan ambijent, gde se otvaraju nova radna mesta i gde su ljudi prepoznali ulogu Nacionalne službe za zapošljavanje kao stvarno posrednika između tražioca i nezaposlenih lica. Evo, čuli smo koje su to zanimanja, koje su najtraženije. Još jednom da ponovimo, sajam počinje u 10 sati u hotelu Srbija. Još uvek ima vremena za sve one koji su zainteresovani da dođu i možda i pronađu posao. Mnogi jesu. Studio. Hvala mnogo na ovom uključenju. Da, izaberi posao koji voliš da radiš i nikada u životu nećeš raditi. Eto, nadamo se da će neko da Skroz naša odabere deviza. da, posao koji će mu pristajati i koji voli.